Evo ga, Mila, šta ti je? Jesi se, brate, jesi sitija sad malo? Nisam. Ako nisi, bre, propuri, što smo ti pustili? Pa šta si mi pustio, nisi mi ništa kupio da jedem. Tebra, zamisli, jebo te, vizualizuj da si pojela. Dobro. Ćuti. E, evo, poštovani gledalci, naši gosti su konačno stigli. Trebalo bi malo više vremena, zato što je moj brat MCN morao da se umije s jednim burekom. Nisam, lažem. A? Lažem, nisam. Sa nama Nemanja Milošević, MCN i Dušan Milenković, Alkamione! Gde ste, sinovi? Šta vam je? Pa gužva, ne normalno. Ste normalni? Gde gužva? Jesu i vas isprskali konju ovi iz gradske čistoće? Nismo. E, ako niste, onda dobro. Nismo! Ja, vero! Jaka, odmijde. Ovo je bilo dobro. Jakav starc. Jao, majko moja, neću više dolazim kod tebe u emisiju. Što, brate, što fali, bro? Da, pa ovde sam ko kući. Ajde. Nastavi. E, prego što počnemo celu konverzaciju i priču vezanu za vašu novu pesmu i tako dalje, današnja tema emisije je ljubavni terapeut. Dobro. E sad, Mili se desio jedan, ne znam kako to uopšte da nas situacija, jedan krah. Neprijatna situacija svakako. Neprijatni krah u vezi. Ne znam kako uopšte da nas zovem. Pa bih zamolio Milu, hoćeš ti ili ja ću krenuti? Ajde, molim se ti. Ja ajde ti, da, bit će smešnije, iskreno. Mene još uvek malo boli. Brate, ovako. Dečko je ostavio. To je istinita priča. Istinita priča. Da. Znači, dečko jedno jutro je spremio kafu, kao i svako jutro, naravno, pošto vratno ga je matatirala. Spremio je kafu i ona je uzela kafu da srkne i on je rekao, ja ne mogu više. I ona kao, šta? Ja ne mogu više. I čovjek se spakao za 45 minuta i paljba. Metla. E sad, to bi sve možda i bilo okej, okay. Da, ona nije. Kad je popila kafu, uzela da odnese šolju, brate, u kuhinju i na trpezarijskom stolu našla 3 soma dinara. E sad, pitanje je sledeće. Šta je naš brat hteo da kaže sa tih 3 soma dinara? I šta je on mislio kad je ostavljao tih 3 soma? Kako je on to... Šta? Ja mislim, jeste živjeli zajedno, da. A mislim da je ostavio pola za infostan. Šta ona može da uradi s 3 soma dinara? Pa da plati pola svog dela za infostan, brad. To ti je to... realno, brad. Za infostan. Pa, šta ti misliš, šta je? Sa 3 soma. Da, šta može da uradi ona? Ništa. Bukvalo ništa. U svoj realno. Pa, brate... Nema ni za internet. Očekaže moju teoriju. Ajde. Čekam to cijelo jutro. Pošto je on tebe vakcinisao, on ti je ostavio 3000 dinara. Ti misliš da sam ja dobila... Majko moja. Dobila sam novčanu naknadu za svoje usluge, šta? Ne, samo za vakcinaciju. Za vakcinaciju. Da. Pa jes bila igla. Ej! Majko moja. Ja... Mi se izvinjam. S obzirom na ovu situaciju, jel te, 3000 dinara, ja ne znam da li je on bio... Da li je gledao možda neke klipove od pre godine, dve, ne znam pre koliko je bilo, kada je gospodin Palma izjavio nešto slično i vezano za tvoju temu, pa ajde da pogledamo ovaj taj snimak. Pošto nigde ne radite, 3000 dinara da vam damo. Ja mislim da je tvoj dečko bio inspirisan Palma. A? Vrlo moguće, vrlo moguće. Mislim, je, ako znaš za koga je glasao i to je dotični gospodin, onda sve ima smisla. E, Mila je dobila i valutu! Zna, ovo ne valutu, novčanicu. Bože, šta piče. Sa palmicom. A? Palmica, no, to stvarno palma. Sedmila Stefanovska, 3000 dinara. Sa palmicom, sve. E, Mila, evo, pogledaj. Viš ti koje si... Pazi ovo, nije samo loše dobila ovim.
Dobro, ali znaš što meni nije jasno, stvarno. Evo, najiskrenije, ne znam šta mi je gore, to što je stvarno ostavio pare ili što je ostavio toliko malo para. Evo, stvarno ne znam. Bravo, ima, znam ima, da, je. Ima. Može li da mozgaš? Koliko plaćaš kablovsku? Ne znam, tipa 3,5. Ali bukvalno nijedan račun, čak nemoj da... Znači, nije ni za kablovsku ostavio? Pa ništa, daš im 3,000 i kažeš, zadržite kusu. E, sad, mi smo došli... Dodat ću kad me ostavi neko drugi. Slušaj, mi smo čeprkali juče po netu ono i... ovo ti je jedan predlog, šta možeš da uradiš sa tih 3000 dinara? Ajde da vidim. Evo, brate! Čekaj, ovi su 3000. Do 3000. Znači, nisu čak ni 3, nego su do. Ostane mi kusor. Da, znači, možda bude i soma i po, i soma i 700, i 2999. Razumeš? Evo, Nivea parfem, ovo je idealno. Ne mora se kupa, samo se prsni, ovaj mi ispada kao se okupava. Meni se sigurno najviše sviđa ovaj Nivea. Nivea? Da, iskreno. Vidite kako miriši Nivea parfem, užas. Kao kupka. Pa znaš bi to ikada bio parfem? Kao to je kao kad da je parfem omekšivač. Kako? Kao kad bi, bukvalno, kao kad bi bio parfem omekšivač. Proleć i jesen. Je li Nivea prolećni ili jesenji ovaj? Šta ti mene pitaš sada, tačno? Pa da te zbunim. To radiš cijelo jutro. Okej, napravićemo pauzu što se tiče ove teme, pa da se vratimo na naše, jel te, goste. Braća Burazeri rođeni! E sad, vi ste snimili novi hit, novi single koji je sniman, ako se ne varam, u Pariz. Da. U Parizu. Da. Snimali smo 3 spota u stvari u Parizu, to je trilogija. Sad je izašao ovaj grad, IDJ televiziji i ovo sad ide... Ajde, da ne odajemo tajne, ali nemoj da odajem, znači još dve nove pesme. Da, u Parizu, da, sve je nastavak priče. Tako. Opa! Da, to je to. Kako ste došli baš na ideju, pa kako ste organizovali sve ono tamo? Ma beš, to je baš ono, bilo teško i to naporno, ja ali... Ja kad sam gledao spot, evo, mi ćemo ga vidjeti... ćemo da pogledamo odmah spot, pa da možemo da komentarišemo. Može, ako hoćeš. Ajde, pustimo spot. Ajde. Moj grad... Ovaj grad, moj grad. Šta mi je rad? Ovaj grad, da pogledamo spot. Dečko, nisi u emisiji. Pa ćemo da iskomentarišemo. Ovaj grad, odavno video je šta ekipa zna. Eto vi... Mila, brate. Ja sam radoznala. Videli smo spot. Spot baš izgleda skupo, brate. Nije jeftin, iskreno. I profesionalno. Sad mi recite, jeste sve... Jeste sve vas dvojica organizovali? Pa da, uglavnom se ja bavim organizacijom, ja volim to da radim generalno. Sve spotove i svoje prethodne. Jel napušio? Koliko je ljudi napušio? Oj, bilo je jako. Vidjet ćemo koliko je ljudi napušio, ali da vidimo da li će ovog čovjeka sada napuši. Ovog koji će se sada upravo uključiti. Vjerovatno hoće. Dobar dan, svinja! Dobar dan, svinja! Tako je. Ćao, doktori, pozdrav za naše divne, drage goste, za Nemanju, za Duleta, za braću koja su napravila van serijski hit. Jeste dobro, kako se zabavljate? Super, ti? Evo, vrhunska priča. Danas sam ovde i radim u promotivne svrhe vaše nove pesme, gospodo. Nudim 50 maraka onome ko bude znao tekst. Može, pazi pauk da ti ne digne auto. To okej? Sa vama jedna divna mlada dama. Ćao, kako se zoveš? Dobro jutro, ja sam Jovana, mama koja je upravo ostavila dete u vrtiću, tako da verovatno ću sad pogrešiti, još mi se spavala, ajde probamo. Koliko spavaš u prosjeku noću, ono? 5-6 sati. 5-6 sati, pa ti... U dobrom slučaju, dobro. Aha, okej. Jovana, koju muziku slušaš? Pa, svašta, baš svašta. Gledaj ovako, ovo je 50 maraka. Što mu dođe, mislim, kad gledaš 50 je onako krupna cifra, ali je ovo 25 evra otprilike. Da, dobro, iz 90-ih pamet. On bosni. Ovo su, ne, bosanske, ove regularne marke. Odeš u Bosnu, kupiš 700 bureka za ovo. Jovana, pesma, nova pesma MCN-a i Alkamione. Kako ide?
Neki dan mi je sestra pustila. Nemoj da zezraš! Zove se ovaj grad, zapevaj nešto! Au... Zapevaj nešto, zapevaj! Samo zapevaj! Panda, daj ponuđen odgovore kako se zove pesma. Čekaj, pa rekao sam mi kako se zove pesma. A rekao si? Rekao sam mi sada. Sredi će pogoditi, nema veze. Dobro, Jovana, divna si, hvala ti mnogo što si se ovaj uključila. Ti smeta i vetar. Pa smeta, evo, nosim traku, štitim se, štitite da. Se na sve načine od korone i od vetra. Vetar šiba kao Charlie Sheen vikendom, nećeš verovati. Svaka čast, utrpite spoluženje i nastavite dalje tako. Hvala ti, divna si, ljubimo te. Idemo dalje, da li da pređemo ulicu i ponudimo ovim ljudima šansu da osvoje 50 maraka, hoćeš? 50 maraka. Evo dolazim, čekaj samo da me ne zgazi 26-ica na putu ka... Dobro, dobro, lagano, čao šef. Čujem vas, nemoj da me psujete. Ćao, prego što dođe tramvaj, nudim 50 maraka ako mi otpevate da imam pesme ovaj grad, MCN, Al Kamione. Kako nemate pojma? A vi? Ne. 50 maraka nudim. Gospodine, 50 maraka. Bosanskih maraka, 1000 burika za ovo kupite. Dobar dan, čao. Čao, 50 maraka, brate. Nula bodova, 50 maraka, evo, pesma Al Kamione, ovaj grad i MCN, pevaj. Al Kamione, ovaj grad. Ovaj grad! Ne, tako tekst, nema spojba. Al Kamione, ovaj grad. 50 maraka nudim, gospodine. Samo ako se nasmete. Gospodine. Uđi u tramvaj. Sad svi idete u ovaj tramvaj, jeli? Uđi u tramvaj. Ovaj tramvaj idete, jeli? Nema kartu. Nema kartu, ne, plaćat ću ga. Kupi kartu s 50 maraka. Daj, opravi mi nešto bar, da ti i ja zapevamo. Čekaj malo. Stani! Neko će da ga nabode. Eto. Uđi u tramvaj. Ovaj. Dobro, zagrijao si se, brate, malo. Nije ti sad ladno, to je bitno. Hteo sam ovog lika tamo preko puta da pitam. Ajmo, bre, Ljubo, pa neka ide život. Šta? Idemo na divnjaka. Nemoj da snimaš kako prelazim van pešačkog, Ljubo. Kaznit ćem, Ljubo. Gle ga ovaj kraj. Možeš li sporije, kralju? Možeš li sporije, mili moj? Pa da. Čovjek vozi... Čovjek vozi ovaj automobil od osiguranja. Još jedno pitanje, braću i bratanice, za našeg drugara koji sedi. Na ogradi ovde, može, brate, može. Evo ovako, 50 maraka, bosanskih, možeš da osvojiš. Ako mi otpevaš pesmu novu, ovaj grad se zove MCN i Al Kamione. Ne znam, brate, to ne znam. Pu jebote. Kako si? Dobro, evo, čekam posao. Čekaj posao. Jel ima posao? Čeka posao? Šakirski park, znaš da sedeš Šakir. Duva vetar, brate, hladno je ovo, ono, znaš. Boga mi nije ni za rad, nekako je najbolje... Smestiti se ono u ćebe i to je to. Pa daj čoveku 50 maraka. Da, mora se raditi, šta ćeš? A reci mi, a šta radiš, brate, čime se baviš? Fizikaliju i tako. Građevina, fizikalija. Pa ima neki kako je cijel grad, se gradi, čoveče. Ma, ono, radio sam do skoro, radio sam do pre neki dve nedelje sam radio. Da. Pa gazda mi spalio za platu. Napuši ga sad u programu, ajde. Veliki pozdrav za Neđu Bosanca. Najveći prevarant u Beogradu. Neđu Bosanca. I 50 maraka. Daj čoveku 50 maraka, zaslužio je. Da. Ajde, izdrži. Pa ne jebe onda. Ne, ovo mi treba kao rekvizit za kasnije. Da, sad ću se ja vratiti do njega, ne brinite ništa. Ja se izvinjam, možemo li vama da postavimo jedno kratko pitanje? Kratko pitanje. Možete da osvojite 50 maraka? Ništa, dobro. Bolje daj da se ošiša. To je to, brate, šta da kaš? Uglavnom, gledaj sad ovo, mnogo ljudi je čulo ovaj grad MCN, Al Kamione, sada pa će otići kući, naučit će, razumeš, i sledeći put kad se budemo videli, možda bude ono, razumeš, Kid Ćanović. Možda bude. Evo jedan mladi par, možda oni umeju da znam odgovore. Mislim, ne znam da ste par, nemoj pogrešno ne shvatite, čao, ali ste mladi. Verovatno ste na YouTube-u često, čao, kako se zoveš? Mihajlo. Mihajlo, ti? Nađa. Nađa, Mihajlo i Nađa. Čuj, ovim, dobro. Ovako, mi u studiju imamo zanimljive goste. Oni se zovu MCN i Al Kamione. Imaju novu pesmu koja se zove Ovaj grad. Ako mi otpevate deo te pesme, refren šta god, 50 maraka je vaša. Ja ne znam. Ne znam. Jao, bre! Ništa, ajde da vas ne gledam, ajde. Ćao, lep dan, uživajte. Ništa, izgleda da će... Imam jedan predlog, Pando. Ovih. Je me čuješ? Da. Da otpevaš ti da daš sam sebi 50 maraka. Ja sam sebi dao 50 maraka u glavi, vrtim već cijelo uključenje. To će da uloži u pekaru. Da li ste da li ste došli do ovaj, kako se zove, da li ste se dogovorili kako biste potrošili 3000 dinara? Pa ja sam rekao, Mili, šta ja mislim, zašto je on ostavio? MCN i Al Kamione su spomenuli neke račune, Infostan.
možda kablovska, ali ništa nije od toga. Sad ne znaš šta je. Ja bih preporučio Sedmili da kupi 50 maraka, to je otprilike 3000 dinara, tako da eto. Pa dobro. Od tebe, naravno. Da nisi možda ti prodavac. Pa, mogu biti ako želiš. Ništa. Drugari, volimo vas i ljubimo. Možda se uključimo još jednom sa neke druge lokacije da probamo ljude da odobrovoljimo, da zapevaju malo sa nama ovoga jutra. Tmurno je, kažem ti. Vetar šiba. Kapiraš, kao Charlie Sheen vikendom. Yeah. Važi, brate, ćao, hvala ti puno na uključenju. Bilo je... Znam, nego da ti se javim samo. bilo je super ovo uključenje, eto. Da, ovaj, ništa. Pade znači... uspod Donavata. Šta je rekao Neđa Bosanac? Da, volim da ću ti... Mi se to zapamtilo od cele potaže Neđa Bosanac. Pa naravno. Pa, brate, šta? Bio je Kiman ovaj. Jako, kao spreman je bio da mu kao zapreti javno. Pogled. Pravu kameru. Stali smo kod organizacije spota. Da. Koliko je napušio ljudi iskreno? Se pobio s nekim? Nis. A? Bio je dobro. Nisam, bilo je sve okej. Čekaj, ovi momci iz spota su sve Francuzi? Sve Francuzi? Da, Alžirci, Francuzi. Kako ste ih našli bio? Crnci, Marokanci, nemam pojma ni ja sve odakle su, tako da ono. A u, brate, svaka čast. A pazi, tri spota smo snimali za 4 dana, to je pakao. Tri spota za 4 dana? Da. Baš je bilo naporno. Ja ne mogu vjerovati da je on izdržao. Yes. On je forsirao. Sećaš na farmi kako jurio kokoške, mesto meni uvijek u glavi kad on kada nešto radi. Ovako? Te, brat, ja ne znam. Malo sporije od onog automobila što je Panda čekao da prođe. Vidio si. E, pađi ovako sad. Pađi sad ovako. Pošto se vi buraziri, naravno imamo mlađeni. Jedna pitanjca za vas. E sad. Mi smo smislili neka kretenska pitanja. Dobro. Da vidimo koliko se dobro poznajete vas dvojice. Ajde. Znači ovako. Prvo odgovara jedan. Imaju vidu da je do 10 godina ne živimo ne, to je bolje. Na istom kontinentu. Ovo nema veze, dobro, nije baš zadnjih 10 godina, ali ovo važi za cijel život. E sad, prvo odgovara jedan, podgovara drugi. Čitat ćemo neizmenično pitanja, Mila i ja. Ajde. E sad, evo ja krećem prvi. Rokaj, Mile. Za tebe je pitanje, to jest i za njega isto, samo što prvo ti odgovaraš. Ajde. Kada je Dušan izgubio nevinost? Je, evo, mater, nemam pojma. 16 godina. 16? Kad je on? 17. Ko je pogodio neko? Ne, ja sam 16. A ja ti? Sam 17. A, evo ti, evo. Dobre, odlično se pogledajte. Ako ništa drugo, poznajete samog sebe. Da. Koga najviše Nemanja ne voli od repera? Od repera? Da. Da. Uf. A, da li da kažem? Ne mora da znači privatno, nego muziku koju ne gotiviš. Ko će, šta, ko, kako radi? Pa ne znam, ali iskreno nešto i ne slušam ja nešto sad ovu našu muziku u zadnje vreme. Iskreno. Nema da ono... Ja kog ne gotivim, ono, ja sam to sve već i rekao u svojim pesmama, tako da sada nekog ne gotivim lično, nemam ništa, ono, glupo je pitanje. A on? Pa i on isto što. On je sad ono, novu muzici i to nema ni razloga da krećeš sa nekom mržnjom ili ono, negotivljenjem u muziku. Mislim pa, skoro svi okej. Okay. Muzika je ljubav, razumeš. Što bi rekao naš brat Savi, sve je okej. Da. Idemo dalje. Sa kojim ženskim vokalom bi Al Camione snimio duet? Pa kažem ti, on je na početku, nemam pojma. Znači. Pa dobro, zna sigurno. Ja mogu da kažem s kim bi volao da on snimi. Zna, s kim bi ti mislio da bi on volao da snimi? Pa. Kim bi ti mislio, dobro. Da. Ja mislim da ne bi volao nisak. Ali je to tačno? S kim bi on volao? Ne, to je tačno. A on? Pa ne znam iskreno. Pa isto nisam. On ima neku, on ima jednu neku. Znamo ko je, to ćemo... I posle toga, da. Više nikog. Ne, definitivno više nikog. U pravu? Ma jesu. Da. Da, vidiš, dobro, ovo ste ubali. Ili kad bi spajao, spojio bi nešto nespojivo, ono, uradio bi, nemam pojma, sa nekom osobom koja se bavi totalno drugom vrstom muzike. Kapiram, kapiram, da bude znači, drugačije. Znači, od saradnje sa ženama, ništa. Pazi na kosu, Bubica, Šuški... Ne, nismo mi ženomrsci to, odmah da znaš, nego ono... Trenutna situacija je takva. Jašta, Mila je dalje. Šta Nemanja više voli na ženi? Pozadinu ili grudi? Pa pozadinu.
Da, istina. On je pozadinac. A on? Pa pozadino isto, šta? Tačno. Dobro je, vidi se, evo. Zahuktava se, sve ste bolje. Šta ti više voliš, jevad? Ja isto pozadino. Pa, dobro, neko voli. A ti šta ti više voliš? Šta? Ona burek. Filipe. Šta je? Mantije, dobro, izvini, jebote. Za 3000. Šta ti je najviše nervira kod njega? To jest, da. Pa ta ležernost njegova, to što je kao ležeran, sve ćemo lagano. I kad mu pričam neke stvari, pogotovo za muziku što gleda kroz mene i nit me sluša, niti Bože doj. Mogu zamislim njega živca, materi. I kad odem u studio, recimo kad je pesma spremna, sve pošto ja radim demoje i sve to, i kad to uradim i ovo čudo, on dođe nespreman totalno tamo. Boli ga uvo, razumiješ, onda ide priča. Sve te razumijem, tako je meni isto u ovoj emisiji sa Filipom. Mnogo je napora. Ma ne, lopak, septembra, sti lud! Znaš koliko je naporan, da. Sti normalno. Čovjek se nije jednom posveđao na farmi, evo ti, sti lud. Ne. Temra, samo se sve. Ovo još živi u farmi, majke mi moje. Temra, mora se seti tih stvari, kako se ne setim, živi smo 15 sati. Ne, ali od tad smo postali prijatelji, stvarno. Jesu. I jedan od redkih ljudi s kojima sam ja u kontaktu iz realitije. Bio u vezi, šalim se. Ajde, Mila, čite dalje. Ovako, Dušane, zbog koje ribe je Nemanja plakao? Po koje ribe on plakao? Da li je plakao? Jeste. Plakali smo svi zbog ribe. Ko nije? Pa dobro, ne znam, neko možda nije. Ko nije? Čovek koji nije plakao nije dobar čovek. Razumeš? Da. To sam negde, baš mislim da je bio Džeje citat, da nikad ne treba se družiti sa čovekom koji nikad nije plakao. Pa dobro, možda imam problema sa hidratacijom pa. Pa taj koji ima problema sa hidratacijom. Za kojem je plakao, znaš? Ne za kojem, nije bilo takvo pitanje, bilo je zbog koje. Da. Zbog koje? Mogu da kažem zbog njegove sadašnje devojke od sreće. Sreći? Da. A on? Pa ne znam da li je plakao, ali svi smo mi plakali. Sad zbog koje ribe, nemam pojma. Lavno ga nisi tešio. Užas. Kakaj si ti to brat? Nikakav. Ne bude generiraš ovo treba zapušio. Za od sreće mogu da kažem da. Gladan sam opet, moram da ti kažem. Es, kad smo kod gladnoće, koje mu omiljeno jelo? Pa voli on sa te stejkove da jede i to povuku je taj američki način. Moraš jedno da izabereš. Šta mi pokazuješ? Pa da ga ne vidiš. A, ba ne, ne. Kako ti ga zakrio? Dogovara toči malo. Voli da jede te stejkovi, to ne znam. Ajde kažemo neki dobar stejk. Ili ti bon ili stejk, ali znam da voli stejkove da jede najviše sad u zadnju. Tu je bot! A on šta da voli najviše? On sve. Ne, moraš jedno, moraš jedno. Jedno, voli paste. Voli paste. Koju, Kolgić ili? Koju paste? Kolonjos, kako je bilo nas? Kako se zoveš sa paradentozora, kako je lutim, kako je se zoveš? Jel pogodio pasta? Pa volim paste, da, volim paste, volim. Ma mislim, ono u principu jedem sve. Dobro, ajde, ovdje ste se izvukli. Ne, pa dobro. Mila, ajde. Dušane, koliko je Nemanja visok? On, 1,78 m. Nije, 176 m, tako. A on? A on je 180... pa 8 ili 6. 5! A, bili ste blizu. Dobro, sa giljama sam mislio, brad. Dobro, idemo sljedeće pitanje. Ja nisam Tom Cruise. Jebate, ja i on nismo braće, znaš. Imate priliku još tri pitanja da se izvučete. Ajde. Ko je on mreža? Na telefonu, koja je mreža? Pa on ima američki broj, a sad je bio zadnjak, da znam. Juče je teo da kupi karticu novu, ali brate, sad da znam, zadnja je bila Telenor, 6-3 je bio broj. Tačno. Tu je, a on? MTS. Nisam, ja sam teo život 6-2, brate. Pa onaj drugi, 6. Ne, 6-2. Opa! Ima dva broja. Opa! Dušane, ne znaš ni broj telefona. Dušane. Strašno. Da li Nemanja preferira više dimljeno ili prženo? Dimljeno ili prženo? Da. Pa on prženo slabo jede. Dimljeno, definitivno. Dimljeno, a? Ma da, to su ti ove. On je to, on to voli. Sušenice, dimljeni losos, suda lososi, sve što se dimlje. Suvi sir. A mladi ti gospodin? Pa isto šta, kod ovo prženo, mislim, prženo. Šta je prženo? Prženo, brate, na ulju, tiganj. Da, ma dimljeno je bolje. Da. I zdravije. Znači, dimljeni ste. Da. Ma da. Dimljeni smo se. E, evo, posljednje pitanje. James Dean. Pa sa juga smo druži. Posljednje pitanjice. Da. Ko je jači od vas dvojice? Pa ne znam, to bi morali da se probamo, brate.
E, aj sad, deli. Ali je kamion u treningu, brad. Morao bi ozbiljno da se trudim. Sa žvakom te... Morao bi ozbiljno da se trudim sa nekom bejsbol palicom. Znači, sa žvakom bi te materije. Ali braća se ne piju, brad. A? Braća se ne piju. Dobro, ko klinci ste se tukli uvijek. Pa, ko klinci sam ja bio jači. Ali šta ti je, vreme te pregazilo. Isto koji mene. Burazir mlađi bi me, otkino bi me ko konja, materi. Razneo bi me. Provukao bi me, vrate, kroz ovo. Kroz krofnu. E, gledam se, da znaš. Ja sam pričao 100 puta ovdje u emisiji i sve to kad smo govorili o tekstovima i rekao sam da si pretalentovan za pisanje, da si na farmi za bukvalno 5-6-10 minuta napišeš pesmu na salveti. Pa i sad je tako. Znam. Zato i spominjem to i znaš da smo pričali za onaj moj rock band i sve to. On je gospodin koji će mi napisati par tekstova na neke strane, neku stranu muziku, jer sam... Ali moramo da iznajmimo garažu, pošto mu fali. Najbićemo sve, znači garaža, rock band će biti u fullu. Garaža mu fali, to je to, moramo naćemo neku garažu, tako da ljudi koji iznajmljuju garažu, apelujem na vas da se javite gospodinu. Da, tako, mi ćemo se jedno večer, to je jedan... 70 maraka da. Mesečno. Zatvorit ćemo se jedan dan, da, lepo, problem. Uradimo 3-4 pesme i... Posle šta bude? Da. Ako, ono, APP, da, ako prođe, prođe. Da, to je ta fora. Da. Ne, dobro, ti voliš tu rock muziku i to i pa razvio si tu želju. Ja ne mogu, brati, mene samo to radi, da. To je to. Ti hoćeš da budeš novi inspektor Blaža, to novi svi znamo. Novi inspektor Blaža. Tomili. Novi inspektor Blaža. Pa, brati, Tomili Blaža. Da. Tomili Blaža, bit ću ja. Pričali smo i o duetima, da sad nemate neku pretravnu želju s nekim duetima sa ženskim strafno osobama. Ne, pa gle, uradili smo sad ovaj album zajednički. Prvo, mislim, on je prvi put sad u muzici to i ono, uradili smo te projekte. Imamo već jedno 6 snimljenih pesama, bit će tu sigurno 8-9 pesama i sve će biti ono, snimani spotovi širom sveta za to. To nam je neki plan. I tako, 6-7 pesama? Da. I, ono, 3 spota je već u Parizu, sad planiramo negde dalje. Vidjet ćemo zbog ovog COVID-a i svega, znaš i kakva je situacija za putovanja i to. Jeste malo, i te organizacija je malo ono, naporno je dosta da ti sad organizuješ kako ljude preko i da se oni pogotovo bave ako tobom, vas, razumeš. Ako ste samo vas dvojica odavde, a sve ostalo strane. Da, pa dobro, vodimo odavde čovjeka koji nosi opremu, kameru i to. A, dobro. A recimo, lupan gluposti, tamo smo našli nekog Alžirca koji nam je iznajmio dron, razumeš. Pa, uzdano, i te takve neke stvari. To ono usput je bilo. Mislim, improvizuješ. Improvizuješ prosto. Nema nervoze, samo lagano. Da. A pritom je Pariz opušten grad. Nema nervoze. Spielberg je tu. Ali Pariz je toliko opušten grad. Sa AliExpressom. Niški Spielberg. Toliko srdačni. Brat, ne, možda ništa nije ozbiljno se priča kod tebe. Majke mi, što? Pa šta za malo? Idem posle kod Sarape na demo. Čekaj, znači ti si počeo sada se baviš muzikom, jel? Da. Ako sam, zašto? Kako je došlo do toga? Pa ne znam, tako smo pričali bez veze i rekli smo... Jesi to već ti želeo? Pa nisam imao u planu, iskreno. Ja sam tamo 10 godina, ono, nisam razmišljao o tome, ali... Pa tako je najbolje, brate, to odjednom kad krenu. Pa ne, ali pazi, ti ja recimo sad iako s tobom radim, znam da si talent za to, ali onda nema talenta, ja bih rekao, naravno, druže, nemaš talenta i kraj priče, možda mi budeš 30 puta brat, razumeš? Tako vidimo da... se na slavi i to je to, brate. Tako da, ono... Da, što nas slavi? Da, vidi, pa kao, znaš. Njemu potrebno... je trebalo osveženje neko. Da. Zato što je već bio pri kraju. Bio pa nije, radio sam ono što sam zadnje radio, da. To je za seriju za Južni vetar Maraša i ovo, viš, posle što se desilo korona, sve i onda da. Sam... Više ga nije ni stao, nije ga sam imao nešto nije lana, iskreno ti kažem. Naši a sad je baš se, ono u jakom gasu. Da se muzika dosta i promenila i sve to, tako da ono, vidiš i sam. I treba mlađi ljudi da rade, da se bave time, znači ono, prosto. Yes, yes. Ali muzika koju sam ja radio kad sam bio klinac i muzika koju sad, kao ovi klinci rade, to su dve različite muzike, tako da. Panci rap, beton blockbuster, znači pesma. To su ti tekstovi u jednoj pesmi koliko su u njihovim 100 pesama. Ja i dan danas slušam tu pesmu. E, ono što ljudi ne znaju, da se ti i pored muzike baviš ugostiteljstvom. Tako je, tako je. Gde se nalazi lokal, šta, kako, ovo, ono, je li vas omela ova korona, sigurno jeste? Pa jeste, da, jeste, ali nastavljamo mi to hrabro i jako dalje. Lefar Gasto Bar, Reljina 4, Zeleni venac, tako da to je to. Dođite kad god. Da li možemo sad da čujemo MC1-ovu pesmu sa Sarom Jo? Je li imamo to spremno? Da to poslušamo, da vidimo kako MCN to radio kad je bio mlađan. Gladan sam. Smiri se. Ja.
Ozbiljan je hit ovo bio. Ozbiljan, brate, hit je ovo bio, brate. Dobro, dok MCN napiše neki tekst... Kako ti zoveš? Mija? Mila? Mila. MCN, kao što sam rekao, čovjek može napiše na salveti za 5 minuta. Evo, već je napisao jednu strofu. Dok on piše, idemo da vidimo gde je Papa was a Rolling Stone ili ti Panda. Panda was a Rolling Stone, dobro jutro, braći i bratanice. Dobar dan, svinja. Da, dobar dan, svinja, tako je. Brate, čujem, slušate neke ozbiljne hitove, ali iskreno, ne postoje jači hit od ovog. Tako da, ovo uključenje će trajati kratko, ja ću samo da vas pozdravim. Ajde. Kaka glava si ti. Banda prolazna! Hriljena nam za gospodina. Panda je zaradio svojih 50 paraka. Odavno video je šta ekipa zna. Pusti me telefon! Ajmo bre! Ko je ovo vezo bre? I vozim sam! Vozi sam. Ajmo, Bogi! Vozi sam, ono što vozi se. Vozi sam, ono što vozi se. Tako je! Ljubite, brat! Ćao, mili! Kao, nema nikog. Ne snimaj da nema nikog. Kao, javljamo se nekog. Evo je mi, mili, mila. Javljamo, tamo. Ja, e. Ferragamo, gospođo! MC kamione! Slušajte MC kamione! I MCN, ovaj grad! Čekaj, policajte! Ovaj grad! Odavno nije šta je ekipa za! Ovi moji ljudi nisu pa da prolaze! I duve! Dobro, reći, ajde. Ložimo se, već malo se ložimo, ulazimo u ovaj deo gde ima murije, tako da volim vas, uživajte, čao, vidimo se, brzo dolazim, čao. Ajde, ajde, gledan sam. Eto, Panda nikad ne bi mogu da bude pratići vokal, samo pratići bokal. Da, pa je Panda, brate, super talentovan momak. Panda je, jeste, jeste. On je ono... Čuo si. Jeste. Kad su imali freestyle, on i Panda. Freestyle, brate, u kasne sate, ono je bilo... Se sećaš? Ono je bilo... Ja spavao kad si me gađao kutijom. Ono je bilo antologijski. Rap battle. Ono je bilo antologijski, sad ko je bio tu bio, ko nije, žalim slučaj. Jesi ti, Stine, to ispisao ili ispisao? Malo sam ti ovo posvetio jedno, ali ovo ti je onako školska pesmica za osmi razred. Majke, moj je osmi, treći razred. Ja sam rekao da me isprozivaš, ne? Ne, ovo, to ti je to. E. Kako drži ovo? Da umeš da čitaš ili da ti pročitaš? Možda nisam lep, ali sam zato glup. Možda nisam jeftin, ili jesam. Možda nisam jeftin, ali sam zato skup. Ali uvek bit ću isti i koliko god visoko letim, ovo je od brate... Ovo je od brata jedna pesma na salveti. Aaa, majmune. E, ovo ćemo da prodamo na aukciji i da damo u humanitarne svrhe. Uz naočare, brate, od ovog, kako se zove, iz Beatlesa. Da, ili da prodamo... Johna Lennona. Ili da prodamo, da dodamo mili. Za infostan. Ne, može, za SBB. Palimo 590 dinara, recimo. E, ajde, brate. I čekaj, taj tip se više nikad nije pojavio, ne? Ne. Što se nije par dana bilo? Šta si blokirao? Nije, bilo je davno. Bilo je davno. Ništa, to je to. On je ostavio svojih 3000 dinara i... Pustio rampu i otiš. Bože, ti sviš ti šta si... Što kažem Pandi da kupi burek? Kupit će Panda burek. Mila, molim, Filipe. Da li ti imaš pitanja od naših
Instagram gledalaca i pratilaca, kako to već... Mi smo rekli da smo danas ljubavni terapeuti i naši gledalci su slali njihove probleme. Ajde, pročitaj ih, da iskomentarišemo još to do kraja. Razočarana sam u bivše koje su me povredile. Strah me je da ću ikada naći normalnu curu. Šta da radim? Plati. Šta da radi? Da plaći. Šta je rekla? Šta je rekao vam? Rekao je. Razočaran je u bivše cure i plaši se da... Neće naći normalnu curu. Neće naći normalnu curu, samo lagano. Samo treba da veruje. To je to. Maturi. Doći će sama. I da ne traži prave devojke na pogrešnim mestima. Sljedeće pitanje. Mi mu kažemo te. Ajde, čitaj. Bivša devojka se sa ponosom bavi prodavanjem ljubavi. Je li glupo što mi je sada sada gadi? Samo se sada gadi. Ma bavila se ona i kad je bila s njim. Samo ne znam šta da mu kaže ljubi. Samo on to nije znao. Ti si zalutao. Brate moji, ne znam šta ti kažem, iskreno ti kažem. Plati pa se klati. Da li uhvatiti devojku za grudi i pitati je koliko dižeš na benču? Ako si ja može. Taj je malo uman, 100%. E bre, što me vređaš? A to si ti postavio pitanje. Nisam, brate, nisam bogat. Taj lik je malo uman. Ali ovo je neki moj saborac. A kakav saborac, brate. A ovdje imamo pitanje novca. Drugu hoće da ostavi ženu zbog 300 evra, a ne zbog njene prevare. Ne razumijem tačno što se odrešao. Odvoro ti si zbog 3000. Čekaj! Smo još 300 evra u pitanju. Mene ste i za sitnije ostavljali. Tako da. Nije mi jasno, ostavi je... Pa dođemo 300 evra. Da, on ju hoće da ostavi zbog 300 evra, a ne zbog prevare. Dođemo 300 evrića, vidiš. Pa, brate, možda mu je trebalo za nešto ozbiljno, a ona mu sjeba, ali mu nije vratila. A možda mu je uzela tri glave i potrošila sa ljubavnikom. Ujebote, više o tome nisam razmišljao. Pa ga više bole tih 300 evra nego... To je onda ozbiljan problemo. Da. El problemo. El problemo. El problemo, reši ti to al kamione. Da, da. U 12 o'clock. Ima još. Ima. Kako se rešiti bivše koja se stalno kači za mene i komentariše me? Blok. Samo blok. Kako to? Pa ništa, kuliraš me to. Ne, blokiraj. Iskuliraš priču. E, kad neko hoće nekog da se reši, uvek može, znači. To, brate, iskuliraš, ćao. Magnum 357, brate, i to je to. Šta je to? Sine, ubiješ je u tepih, izneseš i ćao. Mislim, ne ubiješ u pojam, nije od fano to, mislim. Šalim se, bre. Naravno, kad neko hoće, mislim, to je glupo, znači, ono. Dostojanstveno, u miru, civilizovano i to je to. Ako je neko necivilizovan, i za to postoje mere. Sigurna kuća za muškarce, ne znam da si gledao klip. Da, da, ima. Ima, otvorila se sigurna kuća za muškarce. E, pa ovdje je bilo jedno pitanje koje sam ja već ovaj rekla Filipu, ali obzirom da ste vas dvojica njihovi drugovi, da odgovorite umjesto njega. Devojka je pitala kako da se smuvam sa Filipom. Kako sa njim? Da, posavjetite. Pa ovako, sačekaj kad je u jako pijanom stanju i to je to. Ne, ovako. Ja sam to vrlo džentlmenski rekao. Rekao sam, to zavisi od... Prvi kriterijum je da može da lupi flašu vinjaka, znači to je prvi. Ko je dan prvo u nedelji, drugo ko je doba dana, to je vrlo bitno. Jako bitno, da. To je vrlo bitno, tako da to su presudni momenti. Znači, juri ga vikendom, molim te, i to je to. I gledaj tamo neke rupčage posle 3-4 ujutru. I sve, i to ti je završeno. Šta su prijatelji? Šta su prijatelji? Pa ne, prijatelji. Ili ti nisu potrebni. I gledaj da si dobro na vinjaku. Znači, to je jako bitno. Jer ako si dobro na vinjaku, imat ćeš Filipovu žvaku. Brtog, evo, čovjek. Idu rime, same od sebe. Jel ima još nešto? Ne, ne, to je to. To je to. E, ljudi. Evo te dosadila mi ovom pesmu, brate, danas. To, maturi. Šalim se. Viš, ako je panda, možeš njegov, može panda da ti snimi kaver. Da, obavezno. Ovako da ide kroz grad i to sa mikrofonom. Znači, rekli ste, još dva nova spota, imamo još minut. Još dva nova spota. Još dva nova spota. Sve je spremno. E, nisam rekao, to želim da kažem, da je ovu pesmu radio Napoleon.
da se malo promeni, da, pozdrav za Napoleona. Nije mogao da ustane, teo sam ga povedem u emisiju. Snimano je bilo u Cash Music studiju, ima bezbroj novih saradnika. Uzeli smo svaku pesmu, smo radili sa drugim saradnikom, tako da to je to. Ali smo uglavnom snimali kod Napoleona u studiju, veliki pozdrav za njega i celu ekipu. Tako da, to je to, idemo. Šta kako, šta da očekujete? Izlazi će singlovina pod 15 do 20 dana, znači već za jedno desetak dana izlazi novi spot, pa ću opet doći u emisiju, tako da ću ove godine biti jedno 16 puta. Dobro, stani, smirni, misi. Biće, šta si, sad si našao pričaš na kraju. Ljudi, hvala što ste bili od nas. Od nas znate šta možda očekujete, to je neočekivano. Vidimo se sutra, ljubav, brat. Hvala što ste gledali. Ćao. Vidimo se sutra. Ćao. Kako nam je bilo da ostvarimo život, prodavali smo kilo. Treša s krokodilom, danas meduza sa svilom, neka 45 kvadrata, danas bazen je sa vilom. Bravus, gazu bato s 300, bravus, Malaga kolka čista, bravus, životi su nam novi, bravus, ekipa nam je ista. Dum, dum, dum. Iz GPK do Šteka, do vrha svi iz geta, do tone odpaka. Par, Iva i Filip, čovek zvani Panda, nepoznati gosti. Svakog radnog dana, red, razvlačenje, he, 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 da.